Pozdrav svima i dobrodošli u najnoviji pregled hardvera. Danas za vas jedan White Shark miš, dakle nešto novo što je stiglo od White Sharka. Reč je o modelu Gawain. To je Bluetooth wireless gaming miš sa OLED ekrančićem i bazom za punjenje baterije. Idemo na kratku poruku sponzora pa da vidimo o čemu je tačno reč. I ovog meseca VIP SCD Keys sajt ima specijalnu ponudu za sve vas, ako naravno iskoristite moj kupon kod VC25. Možete dobiti čak 25% popusta na sve najpopularnije Windows i Office edicije. Ugrabite vašu verziju već danas i ostvarite maksimalnu uštedu. Ok, sad kad ste vidjeli poruku sponzora, šta je ovde u pitanju, znači kod ovog miša? Ja bih rekao da je ovo neki flagship model ili, kao da kažem, najviše nakićen model, bar kada je White Shark ponuda u pitanju, jer obično su to oni standardni kao basic miševi sa regularnim izgledom. Ovaj prati to u određenoj meri, ali dodaje taj ekrančić i ovu bazu za punjenje, što je generalno odlika nekih onako malo flagship modela, kod barem drugih proizvođača koliko sam ja primetio. Što se tiče specifikacija, one nisu baš nešto ekstremno flagship, pošto imamo Pixartov 3311, znači nije 3360, na primjer kao kod nekih starijih modela, čak i od White Sharka. I tu imamo 12.000 dpi-a, 300 IPS-a 35G i 500 mAh bateriju. I šta bih još istakao ovde, Huano prekidači preko 20 miliona klikova i ovde imamo jednu napomenu od strane White Sharka da se ne koriste oni adapteri za punjenje telefona, znači ovi sad za ultra brzo punjenje 100 W, 60 W i tako dalje, nego nešto slabije ili jednostavno koristite onaj USB konektor, USB 2.0, možda čak i najbolje konektor na PC-u, jer ovde imate otprilike od 1.25 do 1.5 W, dakle za punjenje ovog miša i to onda ne bi trebalo da napravi neki problem slučajno, jer i to može biti uzrok nekih problema konkretno. Da vidimo mi sad šta se krije tu unutra. Znači, ovo nije premium line, čisto da znate, tako da možda i nije baš ono full flagship. Imamo uputstvo. Imamo kabel sa strane, ovo je taj dok za punjenje. Miš se tu nalazi i kabel. Ok, da imamo kakav je kabel prvo. Ovo je ona pertla, ovo je ona labava pertla. Ovaj mi se jako sviđa miš, kabel, ne miš. Mislim, sviđa mi se i miš, ali trenutno kabel gledamo. Pertla stil, ali baš ona široka labava pertla. Ovo nisam dugo viđao na miševima, obično sad budu oni kao malo zbijeni uz sam kabel unutra, taj data kabel. Ok, miš je napolju takođe, baza za punjenje. Baza bi trebala imati neki RGB, ako se ne varam. I baza ima dvostruku funkciju, ovo mi se već sviđa, sad ćete vidjeti, a obično na tim bazama i bude tako. Znači, kako to izgleda otprilike? Sama baza, ajde krenemo od nje. Imate Type-C konektor koji se tu bocne i onda ovo bodete u PC, logično. Međutim, ova baza, pošto će biti pored stola, može biti jako dobar prijemnik za miš, znači za taj njegov nano receiver, i onda ga tu bocnete, ne morate bociti iza u PC, a šta mi se posebno dopada ovde, znači ovde već vidim da će biti RGB, to ću vam još sve prikazati u dodatnim kadrovima. Obično video sam neke od drugih miševa, dakle u ovoj nekoj cenovnoj klasi otprilike, sa tim bazama koji imaju ovaj kao otisak prsta, to u stvari znači da tu kliknete i onda menjate te efekte. Znači može biti statička neka boja ili neki breathing efekat u različitim bojama ili da bude onaj standardni Rainbow RGB. Međutim, ja mislim da ova baza rešava jedan veliki problem koji su one prethodne baze imale kod nekih drugih brendova, a to su ovi pogo pinovi koji su jako izbačeni ovde. Znači, dešavalo se da budu prilično kratki i da onda iz nekog razloga kad stavite miš baš i ne ostvare savršen kontakt. Međutim, ovde neće biti nikakvih problema. Kako god da ga stavite, ako ste ga stavili ukrivo ili ne znam ja, oni će napraviti kontakt savršeno i najvažniji test je da kad podižete miš, da se ne podigne i čitava baza, ovde se do duše podiže ovaj donji deo, međutim to je zato što nisam skinuo ove nalepnice, znači za ove gumene delove, pa će onda kad to bude
u kontaktu sa površinom radnom, to će se zalepiti lepo, tako da neće biti nikakvih problema. Znači, samo treba malo da izvežbate tačno gde se stavlja miš otprilike, ali magneti će odraditi čitav posao do kraja, tako da ovo je stvarno dobro urađeno i kažem opet, kliže se trenutno zato što su i dalje one nalepnice dole, ali kad one budu skinute kao i ove što su na mišu, onda ovo je baš onako lepljiva guma, nisam hteo sad da stavljam jer sto verovatno nije super čist, tako da bi se sve videlo na njima, na tim trakicama, znači obično se stavlja neka jako lepljiva guma koja onda zalepi to za radnu površinu, tako da bez brige, znači to će biti fino zalepljeno, međutim, evo kao što ste videli, čak i sa tim vi možete miš da skinete, ali da se samo ovaj deo malo podigne i to je, ja mislim, glavni test za ove baze, za punjenje. Znači, to ako rešava da ona ostane na mestu, da se ne podigne zajedno sa mišem, primetio sam kod nekih, opet kažem, proizvoda drugih da su bile jako lagane i onda krene i ona sa mišem i onda morate sa dve ruke. Tako da i čak su nekad magneti bili prejaki. E sad, šta mi se dopada kod ovog miša jako, a to je ovaj dizajn koji je prilagođen dešnjacima, ne znam da li vidite lepo, ali ova strana je drastično podignuta u odnosu na ovu stranu, tako da imate prirodan pad i pritom vam ruka ovako stoji što je vrlo prirodno, znači pod uglom, tako bi trebalo negde na mišu da stoji, znači da ovaj deo bude oslonjen ili da visi tu skroz dole, tako da će ovo biti jako komotno za korišćenje i sama veličina miša je izvanredna. E sad da vidimo kako izgleda taj ekrančić, makar ovako brzinski. Ekrančić nije baš nešto preterano svetao, znači trenutno je u 500 Hz, baterija je skroz puna. Ovde imamo logo 2.4 GHz koji treperi i 1200 DPI. Sve u svemu kad se cena uzme u obzir od tih 30 evrića koliko ovaj miš košta, ja mislim da je ovo prilično dobra kupovina. Imate taj mali ekrančić i imate ovu bazu koja je vrlo interesantna, jer kad stavite miš na punjenje, ona ima indikator koliko je miš napunjen, dakle prikazat će vam kao neku animaciju punjenja samog miša, a kad ga skinete sa baze, onda imate ovaj RGB light show koji možete podešavati onako kako vi želite. Što se tiče softvera, miš ga takođe ima, imate sva moguća podešavanja koja su nekako u rangu ovakvog jednog senzora i ove klase miševa, tako da neće ići preterano u detalje, ali imate čak i firmware update za miš ako se pojavi u budućnosti, tako da to možete rešiti kroz softver. Mislim da je to prilično dobra stvar za ovu cenovnu klasu.